Gde ste ljudi? Danas ćemo igrati Minecraft. Ja imam tu metalne stvari. Napravio sam tamo što sam našao dosta stvari u onome. Evo, ima ovdje još malo metala. Još 16, super. Danas ćemo napraviti kako se zove baštu. Uzet ćemo 2 kofe, ostavit ćemo ovaj metal, pošto vidite da nam fali hrane. Tako. Super. Lopatu imamo. To i to. Dok ide, ide. Znači otprilike ovdje. Tako. Još mi treba. I trebate još jedno. Tako. Treba budem glasniji. Gledao sam video kad sam tih. Malo da smanjim zvuk, muziku ću malo da uključim, da znamo kad je noć. Super, imamo već 2 sna. Imamo ovdje dosta kave. Ono čudno cveć, sa čudnim imenom. Imamo 10, super. Tako. Op. To će biti dobro. Imam drveta malo. Hoću da napravim i za krak. Vjerujem da će ovo biti dobro. Potenica. Sa. 36. Biće valjda dovoljno. Naravno da će biti dovoljno. Kad ja kažem da će biti dovoljno, onda će biti. Kažem da će biti malo, onda će malo. Tu bismo malo. Potenica. Sa. Op. Lopata da mi je tu. Potenica. Sa. Lupam. Zemlje imam. Super. Ovdje. Ovako izgleda. Uzeti malo zemlje. Tako, sad idem vam ovo da popunim.
Da, moguće da nije. Tap, tap, tap. Tap, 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 tap. Taman, super. Malo da nacepam drveta. Ajde, uzet ćemo malo. Tu će biti za krave. Za sad će biti od ograde, ali poslije ću napraviti od drveta. Da se popnem ovdje. Ostavimo često cvijeće, ugalj, kafe, šljunak, štapiće i to. Ne, piće mi treba. Da. Tako. Nema veze. Nešto jest. Ovako vidimo pada noć. Još nismo našli sedlo. Ostaje ću malo da uzmem mrežu od pauka. Da bi mogu da pecam i možda upecam sedlo. I mogu da ješim verog konja. Nije veran, ali je najbrži. Manje tu nema. Izgubio sam kad sam se onda fajtao. Ništa, čekat ću ovdje spajdera. Ako vidimo spajdera. Zaspijem. Može. Ja se zovem Norgota. Tu je moj skin. Sad, malo zalazak sunca. Ga, tam. Samo da ne najdemo na creepera. Snimat ću na server. Imam kokoške. Aj kokoške. Ne, neću. Evo ga taj želata urođak. Ja mogu pečurke. Da jedem. Super pečurka. Zašto neću? Možda sa sekirom treba. Ma ja šta sa sekirom ne treba. Super, još da nađemo crvenu. Eno crvena. Daj, crvene pečurke. Hoćeš dati više koju? Tek jedna. Ću li dobiti još? Hoću, naravno. Dobit ću, trebalo da dobijem 10. Znači još 2. Opa, to ima 10. Ovdje radi dobiti nešto od nas. Hej, imamo ovdje pečurak. Krave ćemo kad nam poraste pšenica. Sad idemo do kuće. Kuća nam je tu. Moramo napraviti supu. To je čorbu od pečuraka.